Pušimo. Idi proparat. Ha? Ova je bila, brat. Ovo je gol. Zaklela bi se da je gola bila riba. Ovo jeste gol. Ovo je on, samo leđe, da? Se sprzim ko pička. Na minus 20, ja snimam, jedan imam lebac. Vidi guzu. Koje ste vi budali. Idem po jaknu, brate, smrznut ću se kao govno minus 20 ima, jebote. I ovo kratkim rukavima. Evo ti. Mora da držiš. Šta mora držiš, to tako ćeš. Evo ti pa zumire ponovo. Idem ja samo po jaknu. Kako se zubira? Aha. Gdje je što nema? A, nema je više. Koga ima? Nema ih više. Otišli su. Riba je bila gola tamo na prozoru. Aj dalje snimaj. Se prekida. Vidi koliko prozora.